Da podsjetimo, opštinska izborna komisija u Beloj Palanci je donela rešenje da se na 13 biračkih mesta ponište izbori zbog neregularnosti. Ponavljanje izbora u svih 37 biračkih jedinica tražili su predstavnici svih političkih stranaka u opštini, osim vladajuće koalicije, Socijaldemokratske partije i Jedinstvene Srbije. Razlozi za ponavljanje izbora su brojni. Glavna primedba za poništavanje lokalnih izbora Srpske napredne stranke jeste masovno javno glasanje, odnosno kupovina glasova. Javno glasanje nije bilo individualni slučaj. To je bila jedna masovna pojava. Šta to znači javno glasanje? To znači bukvalno glasanje ispred članova SDS-a, gde glasač direktno pokazuje listić za koga je glasao. Ispred članova SDS-a u proširenom i stalnom sastavu na biračkim mestima. Mislim, pored tih nepravilnosti, bile su i druge mnogobrojne nepravilnosti. Naprimjer, na nekim biračkim mestima otvarane su biračke kutije i rukom su vađeni glasački listići bez ikakvog zapisnika. Mi smo iz tih razloga uložili žalbe na njihovu odluku da se izbori održe 8. maja, izvinjavam se. Očekujemo da Upravni sud donese odluku povodom te naše žalbe. Oni u toj odluci nisu naveli pravni lek, nisu naveli da je odluka konačna i pravosnažna bez prava na žalbu ili bilo kako. Znači, potpuno je odluka, da tako kažem, sa pravne strane nedorečena i nepotpuna, neodrživa zakonski, ta odluka opštinske izborne komisije će pasti, oni su toga svesni, da tako kažem, vladajuća većina i oni koji su insistirali i gurali da izbori budu održani 8. maja, u toku dana su povukli pozive koje su trebali da pošalju biračima, koji su bili oštampani i spremljeni poslati na poštu, otkazali su, znači, biračka mesta koje su branije angažovali i obezbedili prisustvo u osnovnoj školi, domu penzionera, u lovačkom društvu i tako dalje, u mesnim zajednicama, zvali su ljude da otkažu, da jave da neće biti izbora, iako su juče ceo dan preko sredstava informisanja obaveštavali građani da će izbori biti održani 8. maja. Opštinska izborna komisija je bila stalno pod nekim pritiskom da mora da održi izbore, da to mora da se održi na način kako su oni to tražili i u par navrata su doneli neke odluke koje su diskutabilne, koje nemaju. Ko je doneo te odluke? Te odluke pokušao da donese, znači, predsednik opštinske izborne komisije koji jutro sam čuo dao ostavku na to. Tako da pokušali su da na neki način vrše opstrukciju rada opštinske izborne komisije na taj način što nam nisu dozvoljavali da uđemo u zgradu Skupštine opštine. Onda su 2 ili 3 dana ukinuli dežurstvo kako bi mogli da dođu do izbornog materijala i da to pregledaju na jedan bolji način, na način koji njima odgovara. Belu Palanku je posetio i predsednik Socijaldemokratske partije Boris Tadić. Pitali smo ga zašto. Da podržimo odbor Socijaldemokratske stranke koji se bori za izbore. Iako su ovi ljudi ovde koji su pored mene, i Goran kao predsednik opštine i njegovi saborci, pobedili na prošlim izborima, osvojili apsolutno ubedljivu većinu, Srpska napredna stranka čini maksimalan napor da poništi ove izbore i pravnim smicalicama to su privremeno uspeli, ali oni koji su nadležni, znači opštinska izborna komisija, ne želi da donese odluku koja omogućava ponavljanje izbora. Izbora u nedelju 8. maja, bez obzira što je to objavljeno u svim medijima, dakle, neće biti. U nedelju sigurno neće biti izbora zbog opstrukcije opštinske izborne komisije. Odlukom Upravnog suda, kao što je poznato, u Beloj Palanci su poništeni izbori na svim biračkim mestima. Opštinska izborna komisija je bila u obavezi da u roku od 7 dana organizuje izbore i raspiše, i oni jesu raspisani za nedelju. Međutim, opstrukcijom većine članova u opštinskoj izbornoj komisiji nisu odrađene potrebne predradnje i pripreme za održavanje izbora, tako da izbora u nedelju neće biti u Beloj Palanci. Očekujemo odluke Upravnog suda, obzirom da je bilo još nekih prigovora. Kada stignu te odluke Upravnog suda, nadamo se da će komisija raspisati opet u zakonskom roku novi termin za održavanje izbora u Beloj Palanci.
Čitava ujudurma oko izbora najviše je zbunila građane Bele Palanke. Ima li izbora ili nema izbora u nedelju? Kažu da ima. Jedni kažu da nema. To odlučuju oni. Mi prihvatamo kako oni kažu. Dobili poziv, jel nameravate? Ne, nisam. Pa šta ćete kao građanin da radite u nedelju? U nedelju? Kao i svaki. Ako ima izbor, ide. Ako nema, ne ide. Idem u ribe. Jedna kriminalna družina, jedna kriminalna grupa je lažirala, kupila izbore, napravila presedane bez presedana. Nezapamćeno u ljudskoj, u istoriji srpstva ovako se nešto nije desilo, da se ne zna kad će biti izbori i da li će biti izbori u nedelju. Čak su još tam palili listiće, a da niko to nije znao. To je jedna interesna grupa od njih 20-30 koji su sebe dobro udomili, zaposlili sebe, suprugu, brata, snahu i ova Bela Palanka na tome tako i funkcionisala. I ne bismo trebali da dozvolimo ovakvu sramotu, da nas neko ponižava, odnosno volju građana da sputava. Pa nisam dobio poziv, ne znam. Neki baš mi kolega neki rekao pre neki dan kao rekli, kaže, kao nema izbori danas, čujem kao ima u nedelju. I tako pa kako ćete u nedelju znati da li da idete, da li da ne idete? Pa ne znam. U iščekivanju odluke Upravnog suda u Beloj Palanci će i dalje vladati tenzija i netrpeljivost, ne samo među političkim strankama, već i među građanima koji u krajnjem ne mogu da se snađu u ovako komplikovanoj političkoj igri.